Novopazarka Emina Murtezić je u rekordnom roku prikupila značajnu pomoć i sada vredno radi sa volonterima na pakovanju kako bi se što pre pomoglo mališanima u Siriji. Iako je verovala da će jedan šleper krenuti put tursko-sirijske granice, krenuće ih više. Je 15 dece premrzlo. I onda je to, od toga je sve krenulo. Mislim, tuga je koje god roditelj, koje god majka, pogotovo taj osjećaj jako težak. Apsolutno jednu noć naša deca da provedu u takvim uslovima, ne znam, verovatno, svako nek se zapita kako bi se osjećao, da li bi mogao da spava, da mu je dete tu. Za samo nekoliko sati od kada su Novopazarci saznali da Emina prikuplja pomoć za izbeglice iz ratom razorene Sirije, ovdje je dopremljeno na desetine prepunih paketa, uglavnom sa garderobom. I u narednim danima, pa mogu da kažem slobodno 10 puta ovoliko. Iako su se nadali da će jedan kamion krenuti odavde put Sirije, odnosno granice između Turske i Sirije gde su izbeglice, mnogo više će odavde kamiona očigledno krenuti tim putem. Pomoć i dalje stiže sa svih strana. Novopazarci su i poznati po tome da pomažu uvek. I kad su bile poplave po Srbiji, uvek se to brzo organizuje i brzo se odozovu. E sad, još jedan zanimljiv podatak je koji oslikava tu humanost. U jednom danu ovdje je stiglo koliko čarapa? 30.000 čarapa. Od jednog čoveka? Jeste, od jednog. Emina priča kako je učestvovala u brojnim humanitarnim akcijama, ali joj je ovo prva koju je pokrenula, a za koju je osim donatora imala veliku podršku porodice, koja joj sada pomaže da se roba selektuje i pakuje. Naravno, dečije garderobice, garderobice za odrasle, jakne, obuća, dušeke, jastuke i organe, znači apsolutno sve što bi moglo njima da koristi. Koliko obuće? I to je jedan impozantan broj. Ja mislim oko 650 pari, eto, otprilike da je nove obuće od naših pazarskih proizvođača. Već je izbjeglicama stiglo oko 300 ćebadi koje je obezbedio jedan Novopazarac. Mislim, Novi Pazar šehrindeki... Iz Novog Pazara je stigla ova pomoć. Ljudi su se obradovali, hladno je. Ova pomoć je veoma važna. Mnogima je ovo jedini način da se zagraju. Imaju 4 prostorije unutra. Ovo je sad zadnja verzija koju su oni uspjeli da odrade. Ove kućice grade se na granici Turske i Sirije. Emina prikuplja novac i za njih. Preko humanitarnih ljudi iz Turske ćemo da učestvujemo u izgradnji kućica. Te kućice nisu puno skupe za nas, stvarno nisu skupe. Dosta je to novca da se odvoji za jednu osobu možda, ali mislim da smo trenutno blizu 10 kućica da izgradimo. Znači to je 10 porodica. Verovatno i nadam se da će se još ljudi odazvati, da ćemo još prikupiti, jer mnogo znači kad možemo nekog da udomimo, da li je sneg, da li je kiša, da li je sunce, da ima dom. Čim smo objavili da prikupljamo i garderobu i novčanu pomoć za kućice, odmah su se javila 3 čoveka koja su odmah donirala 3 kućice. Ovo je ostatak što malo po malo skupljamo, znači tu su uključeni neke škole koje su samostalno učestvovale. Imala je i kutija. Pa sad trenutno turska lira varira. Kad smo mi dobili informacije, bila je 1320 eura jedna kućica koja je imala 4 prostorije. Ona poziva omladinu Novog Pazara da se pridruže akciji pakovanja pomoći, kako bi ona u narednih par dana bila transportovana do onih kojima je namenjena.